para uši, kontradiktornost. Kao, na primjer, i MC Alex što ima izlaganja, kontradiktorna i svaki put kad ustane. Ja neću da dozvolim da neko ko je pored mene ima takvo izlaganje. Jer ja, kao komentator, dok sam komentarisao druge ljude, svaku reč čujem, vagam i nekako, kad čujem da ona komentariše, ja otprilike znam ko je kako čuo ovde. Dosta njih slušalo, niko ne čuje. A onda ako ne prokomentarišem ja, nekom će želu da zaigra, razumeš? Kao meni, na primjer. Kao, na primjer, Mikiju, ima tu Mića, Đedović, ima, čekaj, tu, okay. Sandra, ima tu ljudi koji će da prokomentarišem. Ti si ulovio grešku neku, gde ona ispala kontradiktorno ovako onako. Da. I ja odmah ukažem na to i što bi drugi komentarisao, neko sam ja kao ono komentarisao. Da, ali ti ako je ukažeš ti na tu stvar, nju će to više da zaboli nego da je Miki skočio i da je da napolju. Da će naučiti. To je ono kao bezobrazno, stani, to je kao ono bezobrazno dete u parku pa kažeš joj kako me nervira ovaj mali, pa onda dođe mama, vidiš, dolazi mama pa ga uvati za ruku, pa ga šljapi po dupetu, pa ti kažeš hvala Bogu pa ga neko njegov udario, nije bilo ni policije, znači, ni nikog. Čale. E, nisam čale, nego sam neko koje mogu biti nadzornik. Kad čujem nadzornik. Da je nešto pogrešno, da, Bože, ja ću da je uputim. Ti imaš i nadzornika. Nadzornika, da. Tako da ću da je uputim svaki put da ne bi neko drugi govorio, da ne bi neko drugi komentarisao. Meni ovo liči na ono, Fifi gledaj pravo, Fifi digni rep, nije. Fifi... Nije, ima, ja njoj uvek kažem, ustani komentariši kako treba. Ako trebaš da prokomentarišeš nešto protiv meni ili bilo šta, reci. Nemoj da govoriš, prečutala sam zbog reci, tebe. Ali ja kad reci... kažem to, znamo njegove reakcije. Ako bi ja rekla nešto protiv njega... A si dobila nešto čutnjom, ništa, sestro, pa slatka dobila ništa. Pa nisam ništa dobila ni time, Darko, što pričam. I kad kažem, on napravi haos, drugi naprave haos... To je kad lažiš. Ja kako god... Ne! Ja kako god da kažem, ne valja. Razumeš me? I da prećutim i da kažem. Da kažem, on ode ono njegovo, šta radi, nemam pojma, ni ja. Onda drugi kažu, sram te bilo, vidi šta si napravila od njega. Monstrume, igraš reality, tralalala. E onda ja ćutim i spustim loptu za našu vezu, zbog nas i tako dalje, tako dalje. Onda ne valja ni to, pa ja ne znam šta da radim. Dobro, do skoro nije ovako. Da budeš svoj, da budeš iskrena. I ja i to kažem. Ja kad sam iskrena, to je katastrofa. Ono što pa, izvini, ako ti je lepo da budeš lažna u odnosu sa svojim dečkom, onda budi. Ali vidiš da ti nije lepo. A pričali smo o guranju po tepih pre XY meseca. I tad sam bio ja kriv zato što guram po tepih. Ali pazi, Aldene, ništa se promenilo nije. Razumeš? Nemamo više tepih, sad imamo pločice. Nema gde da se... Pod pločice ne može da ne se... Ne može, može sam malo u fugnu da upadne, ali to ja čisti fugne. Mogu da se okrećeš da tu da padne. Ali Darko, veze. Ja ne mogu da ispravim kako popadne, sada ništa. Tako ćemo se dizati. Jer dok je bio početak, Darko, da bi ovo super, top. Darko, ne, nije mi izvini, molim te, samo da završi. Da tri puta dnevno imaš ovakve sađe i rasprave. Ne. Ma ne, Suši, ne, ona pije, sad će ona, ne, ja ne zovem je osjeb. Ne, ona se pomirila sa situacijama, sve ste da ne može da promeni ništa i ko šta rekao po tebi. Šta će onda sve nikad tako ulo? Ni meni, ni jasno. Šta će sa šta? Hajmo, sve veze vakve, ko vam jebe mater, zvi se sad. Pa mi će koga problem. Pljuje sad? Ja sam ja nešto loše rekao za njega. Ne, rečeno da si ti neko ko je sad je čošak, neko ko se maltretira, neko ima... Šta će on? Ko mene maltretira? Ne maltretira me niko, nego... Šta ni kog da laži? Ja biram to da ja peglam stvari ovde za stolom i da ne iznosim svoje mišljenje o nekim situacijama. I ja sam pogrešila u samom startu što sam se ja tako postavila prema njemu. Nima ni niko kriv. I šta ćeš sad? Šta ćeš nadalje? Ne znam. Šta ću? Ništa, neka mudro zbori. Ja joj kažem, kad ja trebaš razumijem, da me komentarišiš, komentariši me iskreno. Ona kaže, neću zbog tebe, ne zbog mene, ili zbog nas, ili nikako. A on to meni kaže, a znaš kako on reaguje kad ja kažem iskreno? Dobro imam reakciju, pa je imam. Ali mi je bolje kad se posvađam nego kad prećutim pa me eksplodira za 2-3 dana. To mi nikako ne treba. Bolje sad da se isvađamo, pa ako se pomirimo, pomirili smo se, ako ne, nije ostalo da to tapka. Kako ljudi koji se vole konstantno, okej, jedno 5 puta, 55 puta, kako dolaze stalno u te situacije? To mi nije jasno. Ne znam, pitajte ljudi, možete, ja mi nismo stanu u situaciji. Kad stanete posle emisije sami, ej, ženo, taj da se više ne bavljamo. Evo, da, noćas malo pre emisije sam mi objašnjavao. Kako konstantno? Za, kako da, kad ustane da priča, kako mora da priča, da pazi kako će se izražava, znači, nešto da nešto ne nije bez veze. I ono opet, kroz neku... A čekaj, šta je ona sama, mala, nesnađena, pa ne zna ni kako da se obrati, ni kako da priča. Meni bude žao, Darko, kad čujem njeno izlaganje, i onda kroz to njeno izlaganje... A kako je bude izlaganje? A kontradiktorno. Kako je ko postavi drugo pitanje, a drugačije odgovara. Evo ti je sad pitaš... Da hoćeš da kažeš da ispada da glupa. Ti je pitaš, ne. Ne, ti je pitaš da li si plavo, ona kaže jesam, ti kažeš imaš malo i crnog, ona kaže pa imam malo i crnog. A ti kažeš, a ovamo na kraju imaju su ti crveni, ona kaže pa jesu i crveni. Jel razumeš kako je neko, šta dobaće reći na to da se nadoveže? I ona tu gubi smisao. U suštini treba samo da kaže, da plava sam i sedne. Pa nek vode polemiku, koje danas što je bilo pitanje? Zato što ja imam potrebu da objasnim, razumeš, Darko? Jer ovde se meni ljudi
ja shvatam težinu odnosa sa njim, ja sam se samo upustila u to i ja znam da se ovdje komentariše kako sam sela, da sam pogledala levo, da sam pogledala, ja znam to. I to je tako. Zato se ja trudim i da objasnim i da kažem i u svemu tome što se ja trudim i pokušavam da sve bude onako kako treba i da kažem zaista kako jeste, u svemu tome se ja valjda izgubim i šta znam. Sam ti se nametka sve protiv kažeš, on je gledao nju u diskoteci. Znači ti sama nama daje za pravo komentara, ti ne mi. Ti stvrda da on gledao nju. I posle toga, kad je to bilo utorak gdje je ona nakačila, ajmo guru mogu su meni da ređa koja možda postoji IQ. Ovdje daješ neke predloge, neke filmove i mi to samo komentarče. I šta više? I možda se naše s tobom slaži, ne, a ti si rekla da, stavio naoče i gledao, ili to rekla ti ne ja. Ovdje je suština problema, nepoverenje ni dvoje, nepoverenje. Ja njemu verujem. Samo moment, kad stigne pitanje, optužbe idu u kontrasmjeru, nisam ja nego ti. Pa kako ja njega nisam nazvala? Onda se mi to komentarišemo da mi ne valjamo. On se poslije pojebu, da mi budemo mi budali ovdje. I onda vi pravite problem u vezi dvoje ljudi. Nju mrzi, ne voli, ne, mi ćemo što... Joj skreće par gdje, šta nisam da radi, ne. Onda ona se sa njim poslije pojebe, a ja sam zlikvarsko njima tretira. Ispada tako. Ne, napravim glupavu raspravu. Primjer, uđe u raspravu sa Mićom oko toga koje vere je u Brazilu. Ja kažem, ako ne znaš, ne ulazi u raspravu, nego kaži, evo ja ne znam, nauči me. Razumeš? Ne, ona će se raspravljati i onda će da dođe nervozno u kuću. Što ne napadate sve ove koji su radili, ovo koji su radili, ono? Pa jeste! Naravno, ma nije, jeste, nije tvoje odgovor na to što je neko uradio, da li Gruja udario, razbio ili nemam pojma šta. Šta ima veze Gruja s tvojim raspravom i sa tvojim, da li ćeš odgovoriti kako treba ili ne? Ja, generalno, u životu, neka misle ljudi da sam ludo, da sam nenormalna, da sam ovakva ili onakva, ne volim nepravdu. Jeste, to je tako. I to je... činjenično stanje. Prosto, ja smatram da ja ovdje nisam uradila ništa toliko strašno, da bi se ja komentarisala na neke načine. Smatram da imam mnogo gori kod mene, koji treba mnogo gore da se komentarišu nego ja. To je ono što mene nervira. Vidiš kako tebe tvoj dečko komentariše. Ispada sad, ajde, nemoj se ljutiš Dejane, ali kao da ismevaš i sada njene izlaganja. Da. Kako borat za pravdu, bre? Gde je ikad niko se izborio za tu pravdu? Ja nisam borat za pravdu. Šta je pravda? Zavisi iz čijeg aspekta gledaš. Samo kažem da ne volim nepravdu. Ono nešto što govori za mene je to nepravda. Ovo što ja govorim je pravda. Evo, borimo se oko pravde i nepravde. Jel se ti osjećaš, mislim, oko Aleksandra, čega sam, šta je pravda? Kao da si pod nekom diktaturom, meni nije jasno. Ma, ja sam onaj Kim Jong-un. Nije pod diktaturom, nego on prosto ne, kao da... Pa i dalje tu vidimo određivanje. Ko će šta, kad se jede, kad se uključuje ovo, kad se kuva jaje, kad smije Aleksandra da fenira kosu, kada se tušira, kad... Ali nije! Ali nije, da, ali to nije tako, okej. Okay. To kad se predstavi Miki, to možda tako izgleda, ali nije. Mislim, u suštini. Kokice se grickaju u dva, to je istina. Razumeš, prošle su reklame. Ali može doći i gricka sad, nije to problem. Nego ja volim da to ima svoj neki, onako, hronološki, ta, i to je to. Već vidim, super će vam biti zajednički život. Hvala, idemo na naredni. Bolesti čoveče, nemamo svi isti bioritam. Ne seremo isto vreme, ne jedemo isto vreme, ne spavamo isto vreme. Nama bubujuća na isto mjesto izađe, mi smo povezani, srce nam u isto vreme kuca. Išli smo kod lekara na kolter. Druže, nek jede kad doće, nek piša, ne sere kad doće, nek se piša. Ti ne zna kad je gladna. Ne piju. Jadno, ti ja jesi kad je gladna. Ajde bre, ne. Ono cijeli dan je jelo dok ja nisam podigu s kreveta da dok ne uzme. Pa ne zna da uzme, ako uzme guarano, ako uzme nešto. Ma da, ko pepe gluposti bre, ja u životu bila ovde prošle godine 10 mjeseci. Ne znaš, on ti je nadzornik. Ti je gladi da ti on ne pocenio. Kad si gladni, da li smeš da jedeš? Ne znam kako što da ti gledam za te stvari. Najbolje da pita nadzornika kad je gladni, kada ima probavu. Darko, ovdje sva bira svoju sreću. Niko ovdje niste kim nas silu. Lepo izabrala. Sva bira svoju sreću. Ja da se priču da je dečko psihopata, da će otimati decu. Evo, promenit ću vremenski period svega sada. Evo, neka ona odradi vreme kada ćemo stati. Evo, opet on kaže, a na primjer, navikao me na ovo, koliko 4 mjeseca sam zajedno, navikao me da je u 2 ovo, u 3 ono, u 4 ono, i on meni kaže, ajde promeni. A kad kakvi? Razumeš me? Kad doći? Bože, vi niste normalni. Hajde da pogledamo i naredni videosnimak. Ljudi su... To možete doći.